Ljudi moji, jel vi vidite ovaj trovo button možda? Vidite, pa logično da vidite. Znači, bacite tamo Šonadinu bratu follow. Idemo na 100.000 followera. A zašto? E pa zato što smo Infatin i ja. Znači, od 1. juna pa nadalje svaki dan live u 6 sati i u 4 sata. Razumiješ? Pa vi na vrate i kod Infatina i kod mene. A danas, Infatine, reci ti meni gdje smo mi ovo? Kakva je ovo rupa? Samo mi jasno. Pa vidim ja da smo u rupi budalo jedna čovječa, ali šta moramo? Pa šta ja znam u kakvoj smo rupi, šta ja znam šta mi moramo danas, ono imamo challenge, znači da preživimo, preživljavanje u rupi, to ti je to, šta da se radi. Slušajte me ovako, znači ovo sad što vidite, to ćemo da nastavimo, znači danas na live-u, link imate dole u deskripciji, piši vam ukoliko sati, tako da dođite, znači 6.00 i to je to, jel to jasno, jel to jasno? Jeste, tako je. Ej, slušaj me ovako, Šone. Ja slušam. Imam ja neki ovako challenge za ljude. Znači, želim da zajedno sa ljudima pokvarimo YouTube. Kako ćemo ga pokvariti? Pa hajmo da ovaj video ima više lajkova nego pregleda. Pa može, ja sam za ljudi. Ajde, stvarno na to probamo. Ja mislim da možemo realno. I obavezno svi vi koji ste novi, lupite taj subscribe, upalite to zvonce i šta je da vam kažem. E, sad im padne. Halo, šta je? Šta je, bo? Ma mi, šiš miš, još da ljubim. Šišmiš. Dobro, šišmiš, okej, dobro, u redu, znači malo sam lud, malo me je prebacilo, ali ne, vezi, slučaj im padne. Prva stvar koju mi moramo da uradimo jeste šta? Brzo? Da iskopamo drvo ovo ovdje. Tako je, pa logično, kako bi napravili ljudi moj crafting table i kako bi napravili neke alate, tako da to će da bude jako, jako zanimljivo i znaš šta bi iskreno volio? Halo, bo, pa šta radi? Ko šta radi, ovaj šišmiše lovi u Minecraftu. Pa ljudi moji, pa mi im padine moramo ovdje da preživimo. E, sam da ti kažem nešto, ima jedan mali problem, buraz. Kakav je problem? Pa ja ovdje ne vidim nikakav seeds, tako da stvarno ne znam gdje ćemo... Šta ne? Šta je budalo? Čest sam pronaš, čest! Kakav čest? Evo ga, vidi kako je. Jao, pa halo! Pa ja sad tebi krenuo reći, ne znam kako ćemo za hranu, a vidi ovdje hrane, pa to rok... Ime. Ovo ti nije trebalo da malo. Evo ti pola i ovog, eto. Baš ti tenki. Eto ti cukno kostiju malo. Super, mržgovno jedno dobro. A ljudi moji, pa ovaj ček samo vriđe. E sad, prvu stvar koju razmo, eto ga sad imamo seed, super. Znači, pravimo buraz moj crafting table, logično. I sljedeću stvar koju ćemo da uradimo, napravit ćemo malo. I jao, Impe, nećemo ništa napraviti kod tebe svoj drvo. Halo? Evo te. Thank you, bro. Znači pravimo ljudi moji logično prvo pikex kako bi mogli da napravimo kameni pikex. Impe, da li ćemo mi da sice od ovog drveta? Ja snadam iskreno da hoće. Trebao bi da padne, ne znam hoće, ali trebao bi. Pa ja mislim da hoće, znači ja mislim da hoće, samo polako, ljudi moji, pogledajte vi samo, znači koja je ovo dubina, pa bedrock je tu, buraz, vidi Impe gdje je izlaz, burazeru, halo. Aj, pa gdje ćemo, kada ćemo mi izaći, što nekoj. Pa polako, o tom potom, budalo jedna, izaćemo kad dođe vrijeme da izaći. Evo ga, sapling. Jel došao sapling? Došao. Ma to, Rocky, pa nećete niko govor, to je to, znači lagano, da iskopam ja odmah da i tebi i sebi napravim pikex, a? Pravi, logično, budi koristan od nečeg konjino je. Moramo, znači imat ćemo neke challenge. Jedan od challenge će da bude, ili ti ga bolje rečeno, ljudi moji, izazova, lajkujte video ukoliko niste još uvijek, da oborimo, znači, rekorde, da oborimo, šta ono, da pokvarimo YouTube, pa da. Znači, jedan od izazova će da bude da napravimo kuću. Znači, kuću, to će da bude veoma, veoma izazovno i treba mi još jedan kamen da... I slušaj me, znaš šta je fazon? Slušam, da, reci. Ovako, vidiš, taktika je ta da mi ne smijemo bilo kad izaći iz ove rupe, razumiješ? Nego? Mi nju moramo da proširujemo, da tu pravimo svoje mjesto, znači vidiš, širimo pa, tamo, vamo, razumiješ, na sve četiri strane možemo ići logike. Da širimo. Pa, e, ima sad, logike, da. Druga stvar, mi napolje možemo izaći samo na 3 minute. Na 3 minute, kako ba na 3 minute? Svaki dan, samo na 3 minute, to ti je tu. Svaki dan na 3 minute, pa to će ozbiljan izazov biti, ali ne možemo mi sad. Ja mislim da mi danas nećemo izaći, ali ajde, o tom potom će da vidimo. Impe, valja nama napravit materijala da mi izaći. Pa valja, budalo jedna, znači. A šta kažeš?
Potraje će tu rep. Hoće, slučaj, ja ovdje vidim neke pećine, razumiješ. Ovo ja. Djeluje tako zanimljivo i kontam, pošto smo mi već na toj nekoj visini, da ovdje sigurno ima neki diamond, jel tako nešto, a? Pa 100% da ima, znači ovo ti je ona visina gdje se kriju dijamantić. Čeka da ja uzmem koji seed, znači da uzmem koji seed čisto da zasadim malo. Halo, uzme! Ovo da uzme, evo ti. Imao seedca, daj bože seed. Evo ti jedan. Evo ti jedan cvjetić. Ja imam dva seedca im. To je to. Evo imam ja još jedan, dobro, polako, dobre. Znači dobijamo seed, pravimo znači polako, hranu da imamo i tako dalje. Slušaj, i tako dalje. Da li ti zato da ja malo ovo drvo ubrzam u rast i evo možda i nije to pamet. Pa, nije, potroš sve izgledaš. Nisam još, ali dobro je, ostavit ću ovo ovdje, znači imam još 7 komada bone meala, valjda ćemo da pronađemo neke skele. Jao, skeleton, napravna mačeve. Ma mačeve, pa sad ja krenuo reći buraz, znači mačeve, ne možemo, pa ljudi moji, pa braćo moja, pa bez mačeva, znači nije ovdje, niko ništa, šta je bilo? Evo ga drvo! Pa to, neka, samo neke drveta nama, znači super, hoćeš ti kopati ili ću ja? Aj, kako god hoć. Ajde ti, znači da... Evo, kopam, znači šta nam treba? Šta nam treba? Treba nam sekira, mač i tako dalje. Sekira ne treba, evo mač sam ti napravio, eto ti mač, evo, sad ću ti, evo, bukvalno ću ti da bacim u noge. Eto, uzmi mač. Toooo, hvala što nadme, Iron nam treba. Iron nam treba, međutim, slušaj, ajde onda da ja probam nekako stepence da krenim ovdje da pravim, čisto red da radim malo do ove pećine, ako ja razumijem. Znači, u jednom trenutku da patne noć ovdje, siguran sam da će iz ovih pećina da krenu, da nas jure zombi, skeleton, to će biti preteško. Razumijem, pa normalno da će biti preteško, zato se moramo obezbijeti što prije, moramo da napravimo brazeru moj armor sebi, znači armor, kakav je, takav je, bitno je da je armor, ali mislim najprije da će to da bude od Irona, logično. Ajde više, hoćeš li, što možeš da pričaš, konjino je. Moram pričat, budalo jedna. Redstone sam naš. Lavu sam naš, evo ga Iron, to bože. Koga, Iron, to? Iron, jedan. U, dobro, znači lavu imamo, tako da odlično. Šta je? Pa zombi iza. Aaaa, zombi, evo ga, sad će im da ga rohne, to je gubio zombija. Znači slučajno nemoj da se zezno i da smo udari. Jes čuo? Što? A šta što pa? Iron! Smo na početku, evo ga, još jedan Iron, to je dva Irona. Znači dva Irona, ima li još gdje šta? Ajde. A zašto mi, na primjer, ne možemo sad da nađemo dijamante? Sam si to. Eto, pa nema to, ti je kad smo baksuzi. Nismo baksuzi, ba Impe, vjeruj mi, naćemo. Vjeruj, bratu, suvome, la, nemam pojma, idemo dalje. Ubio sam još jednog zombija. Bravo, pa ti samo zombija ubijaš, Impe. Halo, polako, i čujem. Čujem vodu. Gdje čuješ vodu? Evo je ovdje. Čujem ja. Gdje je voda, tu je i ova voda, ja. Gdje je voda, tu je voda, bravo, majmi ne uviti banana, slušaj im padne, ja moram da se vratim čisto kako se ne bi ja izgubio, razumiješ? Znači to ne bi bilo dobro nikako, ako me razumiješ, pa da. Pa gdje bi bilo dobro da se izgubimo, znači, ali ne možeš se izgubiti, ba sam kopaj dole i doći. Čekaj, evo me, tu sam, znači ajmo sad lagavno da siđemo, moram, Impe nabav nam uglja, molim te. Nabavio sam nam golda. I golda si nam nabavio, pa to majmune, pa znaš ti posto, šta je? Vidj me gdje sam. Čekaj, evo ga, imam dva seplinga. Gore glavu. Jesse, konjo, ajde skoči od uvodu, majke. Ako umeš, stani, Impe. Jel ja mogu gold iskopat sa ovim? I ne možeš, budalo, treba ti Irona, Impe. Džaba sam iskopo jedan. Kako, jao, pa nije vajda spru... Ješ, čovjek, ne iskusam, pa ovaj Impadin, ljudi moji, on kode igra Minecrafta od juče, pa da li su ovo istine? Pa ne, nisu ovo istine, buraz moj. Halo, ima luglja. Nemoj me zezat, ima luglja. Nema uglja, to je prvi, nema veze, imaš tu drveta, ostave sam, pa napravi malo uglja. Napravi uglja, budalo. Čekaj ba Impe, kontam da možemo mi to pronaći veoma lagano ovdje negdje, a? Aj ne moš pronaći, evo ga Iron! Ja golda još. Našao si Iron, jel? Našao sam evo jedan Iron. Jo, Impe, ali mene vuče da ja skočim, evo tačno, jao, vidim ovdje lapis, vidim ovdje, evo ga i Iron i gold, znači ima svega i svačega, buraz moj. Jedno je sigurno, znači prvu noć ćemo da preživimo ovdje. Pa laganini, ne znam, u stvari je li dan napolje ili noć. Sada mi moramo da pronađemo, buraz moj. Šta moramo da pronađemo? Upravo sam to pronašao, Šone! Šta si pronašao? To što si mislio da kažiš. Ne znam šta sam mislio, ne znam što... Pa reci! Ja kontam da ti misliš da ja mislim da su dajmondi u pitanju, jel tako? Jeste, dajmonde sam pronašao! Pa gdje su dajmondi, gdje si ti konju jedan? Iiii, joj, našao sam i vodu. Evo sad ću doći, sad čekaj. I vodu, pa dobro. Znači ovamo, pa ovamo i tu su dajmondi, jel ne?
jesu li tu Diamond Jessimpe, ja tebe nigdje ne vidim. Ljudi moji Gamepe, jeste lajkovali video, braćo, lajkujte video ukoliko želite da nastavimo. Što ne, evo me, evo me. Vrat se, sad si bio tu, Sad sam bio tu, aha. Ja. Evo me, dođu. Jesse konju, aha, dobro. Dođi budalo, znači, evo ti Amantića, Šona Edin. Ma, lažeš. Evo ga, vidi ga. Jao, pa to, pa vidi Diamonda, nemoj zeznut, pa iskopat ovo, molim te. Koliko ih ima? Pa ima jedan, šta je ovo? Pa šta je ovo? Ej! Pa ovo nije halu! Pa majmo je jedan, nikakve koristi od tebe nema. Evo ga, još jedan iron. Još, pa ne, dobro, to mu treba, daj vam taj iron. E, ovdje ja ovo stav da se peče. A ja ću ostati ovdje da znamo gdje. Ono što sam ja tebi htio da kažem malo prije. Znači, veoma potrebna stvar koju mi treba da imamo i da pronađemo jesu spajderi. A zašto spajderi? E pa logično, kako bi dobili od spajdera. Šta Impe, reci? Pa što dobijamo od spajdera, Impe? Bola, halo, pa jesi Minecraft? Dobijamo springove, dobijamo. Pa bravo, majmone. To će spring. Pa, halo, da napravimo krevet da možemo da prespavamo, mada još uvijek je dan. A, krevet! Pa, ništa ovaj impadi ne sluša, ljudi moji. Jel moguće ovo da čovjek ništa ne sluša? Dobro, evo ga, ovdje još malo bona, odlično, znači ovdje ćemo da još zasadimo, da imamo dosta travi. Opa, bravo, i ajmo sad, daj mi još sice, okej, dobro, jedan sic. Halo, ima li još koji sic? Ne znam. Bravo, što ne budalo. Znači, bravo, što ne bude. Četiri sice imam. Odlično, to je to im padne. Znači, proširili smo farmu. Odlično. Bravo, legendo. Bravo, konjina. I slušaj me ovako. Iron mi je se ispekao, što znači da ja mogu da... Ja ne mogu. U stvari mogu imati drveta ovdje u čestu. Mogu da napravim iron pickaxe. Znači, već sad mogu da napravim iron pickaxe i da iskopam naše prve diamonde im padne, da li ti vjeruješ? Super, ne znam da li da sad to kopamo, nije nam potreban taj jedan, ali eto. Pa dobro, ali pazi, gdje je jedan, tu je još jedan, razumiješ? Pa sasvim... Ali ovog puta nije. Pa dobro, ovog puta nije, ali nadam se da će da bude impe. Halo, kako sad da ja dođem do onog diamonda, buraz? Ma lagano, brate, popni se sam gore. Kako lagano, impe, buraz? Evo, čekam te ja gore, pa ćeš vidjeti gdje sam. Jel ti mene vidiš? Halo. Dođi, vidim te sad, vidim i Nate, evo ga, skačem. Ne vidim ja tebe, brate. Evo vidim ja gdje sam se očeo tamo u kontrasmjer. Ajde. No, skriki, problem sam mal kao kikeriki, eto me stavim letim. Prat me sad, ovamo. Eto, pratim te tu, znači lagano čujem zombija nekog, znači to kontam da je onaj mali brzi zombi, to ne bilo dobro nikako, ljudi moji, ali bože moj. Halo, znaš ti gdje mi idemo? Znam, evo prati me sam. Evo pratim te budalo jedna, ali svega ima samo Diamonda, ne ima Impe. Evo ga Diamond, eto. Aaaa, tu si je spreman. Hop, hop, ajde. Dobro, a jesi misli, e pa neće moći ovdje. Evo ga još jedan. Šta još jedan ba ima? Šalep se. Pa nemoj me prepada buraz, nemoj me ljudi moj ovaj padin mene prepada. Slučaj, ajmo mi da se vratimo tamo na početak, znači kako smo počeli. U rupu sam ne znam... E, sad ću da skoči, Čekaj me tu. Čekaj, jesu skočim. Nisam još. Idemo, 3, 4, sad! Opa! Eto i mene, bravo majmo, nemoj me udarat, bit će svega im padine konjino jedna. Znači ljudi moji, to je to što se tiče ove prve epizode, mi ćemo ovdje sad da stanemo, vi dođete svi danas na live, link imate dole u deskripciji da nastavimo sa ovim i počnite im padna, da, poj.